Dobro večer, poštovani gledalci. Da li će se u četvrtfinalu našeg jubilarnog ciklusa kojim slavimo 25 godina TV Slagalice naći Milica Lošić ili Milorad Nedeljković, znaćemo nakon večerašnje emisije. Podsjetit ću vas, Milica je ostvarena devojka. Ona je pravnica, odbojkaški sudija i večeras je na poziciji plavog takmičara. Dobro večer, Milice. Sinoć ste nam rekli jedno sportsko načelo, nikada odustajati. Tako, to važi tako. I za vas. Važi svakako i večeras. Vidjet ćemo da smanjimo razliku ako ništa drugo. Ajte, neka bude tako. A možda bude i više, nikada se to ne zna. Naravno. Ima onaj mali faktor, zove se sreća, bitan je i tekako. Milorade, dobroveče i vama. Kod vas je sve kako treba, da ne menjamo. Vi ste ostali mladi čovjek, uvek naglasim da ste inženjer agronomije, odnosno poljoprivrede, zapravo već i master. Da, da, da. Možda bude i doktorat, vidjet ćemo. Nadam se. O, bilo bi lepo, da, bilo bi lepo. Dobro, neka se nižu poeni kada je reč o TV Slagalici, a za nauku ćete vi lako. Dobro, ima vremena, da. Počinjemo, evo Slagalice. I evo prvih slova, birat će ih Milica. Stop, stop, stop. Enja. Stop, stop. O-E. Stop. F-C. Stop. R-I. Stop, stop. L-E. Stop. V-Č. Vreme. Milice, koliko su za vas bila inspirativna ova slova? Pa ne baš mnogo. Koliko ih je? Šest sam. Šest u prvoj reči, a kako je kod vas, Milorade? Još gore, četiri. Aha, dobro, da čujemo. Fenjeri. Fenjeri, vaše? Levo. Dobro, fenjeri i levo. Prihvatamo fenjeri. Naša je celovečernji i sadrži 11 slova. Možda će druga slova biti zanimljivija našim takmičarima, inspirativnija. Pa ćemo imati duže reči. Izvolite, vi počinjete. Stop, stop, stop. Č, I. Stop. A, J. Stop, stop, stop. Š, A. Stop, L, K. Stop, stop. B, I. Stop, stop. N, G, vreme. Milorade, koliko je slova u drugoj reči? Pet. Kako je kod vas, Milice? Isto, samo pet. Da čujemo reči? Šajka. Šajka, vaša je? Bajka. Šajka i bajka. Šajka je ono što će doneti poene Miloradu, a naša je blagajnički i sadrži 11 slova. I evo nas na početku igre Moj broj. Izvolite, Milice, vi ćete početi večeras. Stop, stop, stop. 741 je broj koji ćete tražiti. Stop. Uz pomoć osnovnih računskih operacija i brojeva 4, 6, 8, 3, 15, 50. Vreme. Prekidemo vreme. Odlično. Da vas čujemo, Milice. 50 puta 15
minus 6, minus 3. Odlično. Evo novi 10 poena za vas. Način na koji računa kompjuter se razlikuje se minimalno. 50 puta 15 minus u zagradi 3 plus 6. Dobro. Evo drugog broja. Potražit će ga Milorad. Stop, stop, stop. Stop, i to je broj 776, stop, u ponudi su stop, brojevi 6, stop, 3, 1, 6, stop, 20, 100. Vreme. Milorad, imate li tačan broj? Nemam, imam 783. A vi, Milice? 775. Izvolite, Milice. 6 puta otvorena zagrada, 100 plus 20 plus 6 plus 3, zatvorena zagrada i plus 1. Odlično, to je broj koji ste prijavili. Donao vam je novih 10 poena, a do broja 776 se dolazi na ovaj način. Otvorena zagrada 100 minus 3, zatvorena zagrada puta, u novoj zagradi 20 minus, u drugoj zagradi 6 plus 6, zatvorene obe zagrade. Za sada se razlika u poenima smanjuje onako kako je Milica želela. Da vidimo šta će doneti treća igra, to je igra korak po korak. Evo kako krećemo, Milice. Ima veze s marketingom. Šta kažete? Ekonomija. Ne. Vi, Milorade? Reklama. Ne. Može da se studira. Management. Nije. Dalje. Evo treći koraka. Može da ima veze s masom. Elektronika. Ne. Mediji. Ne. Ključan je faktor u sportu. Šta kažete, Milice? Da. A vi, Milorade? Strategija. Ne. Ima svoje testove. Izvolite. Može. Taktika. Nije. Disciplina. Ne. Može da bude obrnuta. Možda filozofija. Ne. Proporcija. Ne, je od poslednjeg. Doslovno je nauka o duši. Psihologija. Sad, a ili jeste najvažnija psihologija, pa jeste, u sportu? Jeste, jeste, svakako. Da. Igra se glavom. Jeste, tako? Pogotovo u mom sportu. Da. Dobro, 4 poena za Milicu. Evo drugog dela ove igre. Ovo je vaš prvi korak, Milorade. Ima veze s tragedijom? Grčka. Morate se javiti. Grčka. Nije. Komedija. Ne. Kod Ljose je njegova fešta. Šta kažete? Božanstveno. Milice, vi? Dalje. Idemo dalje. Ima svoj znak. Dalje. Šta vi kažete? Dalje. Ima svoju bradu. Je vam jasnije? Oštro. Ne. Dalje. Evo novog. Ima svoju obratnicu. Kažite. Nadalje. Dalje. Evo pretposlednjeg. Može da bude žrtveni. Jarac. Jarac, tako je. I poslednje najlakše i glasi, u narodnoj priči je živoderac. To je jarac, a za Milorada 9 poena.
U ovom trenutku Milorad i Milica imaju više od 100 poena, ali da vidimo šta će doneti skočko. Izvolite, Milica. Skočko, tref. Da vidimo i vašu drugu kombinaciju. Pik, herc. Jedan pogođen simbol, ne na svom mestu. Herc i tri zvezde. Dva pogođena. Herc, zvezda, karo. Odlično, Milice, to su ti simboli, da vidimo tačne mesta. Herc, karo, zvezda, karo. To je to, sjajno. 10 poena. Evo drugog dela skočka, sada ste vi na potezu Milorade i ovo je vaša prva kombinacija. Skočko, tref. Da vidimo drugu. Pik, herc. Dva pogođene, jedan na dobro mesto. Pik, karo, pik. Jedan pogođen. Pik, herc, zvezda. Dva pogođena, ovoga puta ne na adekvatnim pozicijama. Pik. Karo, zvezda, herc. Tri pogođena, jedan na dobro mesto. Ili vidimo poslednju kombinaciju, ima vremena. Pik, zvezda, herc. Nažalost, to nije tačna kombinacija, niste stigli do nje. Ovo je vaša prilika, Milice, izvolite. Herc, zvezda, karo, herc. I upravo tako glasi tačna kombinacija. I Milica i Milorad vole sport. I tekako ćemo odgovarati naše prve spojnice, a evo šta je zadatak. Zadatak je da spojimo naše poznate fudbalere sa njihovim nadimcima. Milice, počinjemo od Vladimira Petrovića, koga znamo i kao... Pižon. Tako je. Dragan Stojković. Pixi. Tako je. Dejan Petković. Rambo. Odlično. Stevan Stojanović. Dika. Fino. Zoran Tošić. Bambi. Saša Ćurčić. Đani. Tako je. Vladislav Bugićević. Bleki. Blagoje Marjanović. Moša. Jovana Ćimović. Kule. I Zoran Mirković. Bato. Pa da, sport je vaša disciplina. Pa neka i fudbal, to je to. Da. Ostaćemo i dalje u svetu sporta, a vi ćete, Milorade, povezivati svetske prvake u Formuli 1 i njihove zemlje. Niki Lauda. Austrija. Tako je. Emerson Fittipaldi. Brazil. Odlično. Alberto Ascari. Italija. Tako je. Jacques Villeneuve. Kanada. Odlično. Alain Prost. Francuska. Jack Brabham. Južna Afrika. Ne. Fernando Alonso. Španija. Tako je. Keke Rosberg. Finska. Nico Rosberg. Nemačka. Jody Scheckter. Južna Afrika. Odlično, 20 poena. Milice, Jack Brabham. To je to, fino. Ne samo sport i druge sfere odgovaraju našim takmičarima, a to ćete vidjeti tokom igre Ko zna, zna. Koji grad na Crnogorskom primorju se nalazi u naslovu hita grupe Galija iz 1997. godine? Brže, Milica. Kotor. Odlično. Evo drugog pitanja. Koja država je 1910. godine anektirala Koreju? Milorade? Japan. Tako je, to je tačan odgovor. Idemo dalje, otvaramo treće pitanje. Kraljevstvo kristalne lobanje je četvrti i za sada poslednji nastavak kog filmskog serijala? Milorade? Diana Jones. Tako je, to je tačan odgovor. Evo novo pitanje. Dva najveća grada koje države se na nekim jezicima zovu Vilno i Kovno? Reč je o Litvaniji i o gradovima Vilnius i Kaunas. Peto pitanje glasi.
Koja latinska reč označava uzdržavanje od jela, pića ili fizičke ljubavi? Milice? Asketizam. Ne, šta vi kažete? Isto sam mislio. Abstinencija ili abstiniranje? Dobro. Evo šestog. Ko je autor romana Lovac u raži ili Lovac u žitu? Milorade? Selinger. Tako je, to je John Selinger. Evo sedmog. U koju klasu mekušaca spadaju hobotnice? Milorad je bio brži. U glavonošce. Odlično. Evo novog, osmog već po redu. Koji je ustaljeni četvoroslovni naziv za ukrajinski parlament? Milorade? Rada. Odlično. Stigli smo do pretposlednjeg pitanja. Čiji se plač našao u naslovu jedne od knjiga Starog Zaveta? Jeremiji. I evo, poslednje pitanje za večeras. Koji francuski futbalski klub je trener Giroud vodio više od 40 godina? Recite mi, Milorade. Neka bude Saint-Étienne. Oser ili Okser? Evo nas na početku prve asocijacije. Milice, vi ćete početi. Kažite nam koje polje da otvorimo. A4. Igra. Sreća. Ne. A1. Teške. Reč, pa da. Odlično. Slagalica. Nije. B4. Povećanje. Prihod pod B. Ne. B1. Nacionalna. Penzija pod B. Tako je. Reči, penzija. Dalje. V4. Rast. Privreda pod B. Ne. V1. Evolucija. Napredak pod B. Ne. V3. Situacija. Razvoj pod B. Tako je, razvoj. Konačno je. Jer idemo dalje. On bio jedan. Labud. Pesma. Nije. G4. Čaj. Dalje. G3. G3. Humor. Engleska. Ne. G2. Pojas. Crni pod G. Tako je. Konačno je. Fond možda. Odlično, Milice, tako je. Konačno je fond. Fond reči, penzioni ili penzijski fond, fond za razvoj i takozvani crni fond. Evo druge asocijacije. Kako ćemo početi, Milorad? A1. Od početka, što bi se rekao. Da, od početka. Stari. A, vek. Nije. A4. Mrkonjić. Grad. Tako je. Glavni možda. Nije. B2. Pesma. Dalje. B4. Pozorište. Scena. Ne. B1. Seoba. Srbi. Ne. B3. Veselje. Narod. Narod, tako je. Grad, narod. Država. Nije. V1. Egipat. Afrika. Ne. V4. Svetionik. Aleksandrija. Odlično i konačno je. Dalje. Sjetit ćete se. G1. G1 grupa. Konačna biblioteka. Ali kasno. Dobro, konačna biblioteka. Gradska biblioteka, Narodna biblioteka, Aleksandrijska biblioteka, član biblioteke, čuvena fraza iz predstave Radovan III. U četvrtfinale našeg jubilarnog ciklusa ide Milorad Nedeljković zato što je osvojio 216 poena, dok je Milica osvojila 161 poen. Čestita, Milorade. Evo, 4 pobjede za sada. Da, Milica je odličan takmičar i da se malo odužilo možda bi bilo i egal, bilo bi tesno.
Dobro, to su naši utisci, ali da vidimo da li smo u pravu. Milice, jeste jeste upustili negde pred kraj? Pa da, svakako kažem, mogle su neke ranije igre da budu još bolje, pogotovo u prethodnoj partiji, ali eto i malo brže u asocijacijama da sam se setila. Svakako, Milorad je odličan takmičar, ja stvarno želim mu svu sreću u daljem takmičenju. Mislim da je odličan kandidat. Sportski, da. Nema, ali mislim da ćete biblioteku zapamtiti za ceo život. I verovatno ću je posećivati češće malo. Evo jednog priloga za vašu kućnu biblioteku. Ovu knjigu Srbija i Porta posle bombardovanja Beograda vam daruje izdavačka delatnost naše kuće, Radio Televizije Srbije, a reč je o istoriografskoj raspravi Jovana Ristića posle bombardovanja Beograda i o diplomatskim aktivnostima koje su dovele do oslobođenja Srbije od Turaka i predaje ključeva Beograda knezu Mihajlu. Pošto ste vi pravnik, istorijska tema je ono što smo sigurno pogodili. Svakako. Dobro, završavamo TV Slagalicu na ovom mestu. Pozivamo vas da budete sutra uveče sa nama i nas gledajte na internetu kako god je vama zgodno. Sve najbolje vam želim.